kao što sam rekao, preda mnom je jedna jako važna utakmica i moj je fokus na tu utakmicu, na reprezentaciju. Što se tiče moje budućnosti u Realu, već sam dosta puta rekao što imam i u zadnjih nekoliko mjeseci i sve što mogu reći opet je samo ponavljanje, tako da ne bih htio pričati o tim stvarima. Moj fokus na utakmicu sutra i na hrvatsku reprezentaciju, kad završi, onda se može pričati o svemu. Pa Luka zna sam najbolje što je za njega najbolje, najkvalitetnije i mislim da će on sam o svemu tome odlučiti. Ono što ja mogu reći, samo sjajna iskustva, moj period dole i to je sve što ja mogu reći. Naravno da svako od nas odlučuje svoju sudbinu sam i donosi odluke.